Zašto još više? Zato što je nama mnogo teže da postignemo tako nešto, imajući u vidu mogućnosti i ulaganja koje najrazvijenije zemlje imaju. Bolest je velika nesreća i svi se mi osjećamo u najmanju ruku drugačije. Kad imamo najmanji zdravstveni problem, očekujemo da on bude rešen odmah, efikasno, brzo. Rekao bih kao u Švedskoj i Švajcarskoj. To nije lako imajući u vidu njihove i naše mogućnosti. Zbog toga su ovi iskoraci u zemljama kakva je Srbija od još većeg značaja nego u zemljama koje su najrazvijenije. Evropa je prepoznala pre svega veliko ulaganje koje Republika Srbija ulaže u opremu zdravstvenu u Srbiji i to je pre svega gledano sa medicinske strane, veoma bitno za medicinske sestre i tehničare koji danonoćno rade i koji su veoma angažovani u procesu zdravstvene nege.